Zdravo društvo, moje ime je Eli. Nedavno sam zamalo postala žrtva manijaka sa Instagrama. Kao i sve devojke, volim da objavim najlepše fotografije na Instagramu. Ne želim da izgledam arogantno, ali ja sam veoma privlačna devojka i zato sam uvek imala puno dečaka okolo. Svakog dana sam dobijala puno poruka od dečaka na Instagramu. Većina njih su bili pravi manijaci. Slali su gadne fotografije i tekstove. Navikla sam da sklapam prijateljstva van mreže, ali jednom sam odlučila da odgovorim na poruku jednog momka i zaista sam zažalila. U početku smo samo razgovarali o našim hobijima i interesovanjima, a onda me je pozvao na sastanak. Naravno da sam odmah odbila. Odgovorila sam da mi se ne sviđa naša komunikacija i ponudila sam da je zaustavim. Činilo mi se da je pristao, ali na telefon sam primila poruku. Ponovo me pozvao na sastanak. Nisam se bojala. Zaključila sam da je našao moj broj telefona na mom Instagramu. Iako, čekaj, moj telefonski broj nije bio prikazan na mom nalogu. Sljedećeg dana se desilo nešto čudno. Ujutru je moj brat ušao u moju sobu i dao mi pismo koje je pronašao u blizini naših vrata. Došla je pozivnica na sastanak od istog momka sa Instagrama. Ovog puta sam se stvarno uplašila. Imam starijeg brata i zato ga je zanimalo ko mi je napisao pismo. Nisam imala tajni pa sam mu rekla sve. Pošto je moj brat grozan, pretio je da će da ga nađe ako mi je opet pošalje. Kasnije se malo smirio i ponudio da ode u policijsku stanicu. Odbila sam jer mi se činilo nepotrebnim. Otvorila sam svoj Instagram nalog i poslala SMS tom manijaku da me ostavi na miru ili ću otići u policiju. Nije poslao nikakav odgovor. U neku ruku sam čak bila i srećna jer sam mislila da ga više ne zanima naša komunikacija. Cele nedelje ga nije bilo, pa sam i zaboravila. Ali ne bih trebala. Na povratku kući sa jednog seminara, bilo je prilično kasno i ja sam pozvala brata da me dočeka dole. Nažalost, nisam dobila nikakav odgovor. Kad sam bila blizu naše kuće, osjetila sam kako mi se neko zaista približio i zgrabio me od pozadi. Nisam mogla vrisnuti, ruka mi je bila na ustima. Počeo mi je cepati jaknu. Pokušavala sam da ga skinem sa sebe, ali bilo je teško i bila sam nemoćna. Shvatila sam da sam mrtva, ali nisam mogla ništa. Jednog trenutka čula sam neki šum i setila da se stisak slabi. Okrenula sam se i videla brata kako tuče tog manijaka i stavlja mu ruke na leđa. Hvala Bogu da je pročitao moju poruku. 15 minuta kasnije policija je došla. Pokazalo se da nisam prva žrtva tog manijaka. Šta više, nije mu bilo teško razabrati moju adresu, upravo mi je hakovao telefon. Devojke, budite zaista oprezne dok komunicirate putem interneta. Uvek je sigurnije razgovarati licem u lice.